kombu alga ima veliku količinu joda i ima sposobnost da vezuje i izbacuje iz tela radioaktivne i druge štetne materije. Prvo što ću raditi, litar vode sipaću u jednu manju šerpu. Zatim ću jednu traku kombu alge veličine 8 cm staviti u šerpu sa vodom. Uključujem šporet i sačekat ću da voda proključa. Evo, voda je proključala, smanjit ću temperaturu i ostaviti da se kuva 15 minuta na tihoj vatri. Evo kako izgleda sušena kombu alga, a evo kada se prokuva, kako se raširi i dobije zelenu boju alge. I sad ćemo je ostaviti da se kuva ovako na tihoj temperaturi 15 minuta. Imaju snažno antitoksično dejstvo, bogate su hlorofilom koji je snažan prirodni detoksikant. Pročišćavaju krv i samim tim i ceo organizam. Evo, nakon 15 minuta čaj je skuvan, dovoljan je za 4 osobe i pije se svakodnevno. I sada ćemo sipati u šolju. Reći ću vam da ovako pripremljen čaj štiti od radijacije, normalizuje rad štitne žlezde, poboljšava metabolizam, jača imunitet, smanjuje holesterol, utiče na pravilan rad srca, reguliše nivo tečnosti u organizmu. Sada ću vam pokazati kako još može da se koristi kombu alga. Algu ću iseći na tanke trakice. Ovako isečene alge na trakice stavite preko salate, u ovom slučaju paradajz salata, i koristite svakodnevno. Kombu algu možete upotrebljavati kao dodatak jelima ili kuvati sa žitaricama i mahunarkama 30 minuta. Možete skuvati čaj, napraviti kisela jela, supe, čorbe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!